Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu. Danas ćemo da igramo Minecraft sa jednim mojim drugom, koji će vam se sad predstaviti. I dobrodošli u prvoj epizodi Minecrafta. Danas ćemo malo igrati Minecraft sa Veljkom. I da, onaj server je bio grozan, zato što nas izbacuje. I danas će nas igraći i Lazar s nama, ne zaboravljamo ga. Tako da idemo malo, evo, mi smo napravili ovu kuću. Da. Evo, vidite, dođu unutra. Evo, vidite, znači to smo napravili, sad ću ja, znači ja ću živjeti na spratu. Tako da idem ja malo po hrane ako nađem i po baklje. Ja sam napravio malo uglja. Ok, ti tu pravi gore sprat, dok ja nalazim. Ok. Jesi stavio set home? Jesam. Ok, idem ja malo. Dosta. Gledaj šta je svinja vam, ubilele 3 kokoške. Jao, sad ćemo da vas krljamo. Dosta 64 baklje i 32. Gledaj još jedna kokoška, gdje mi je mater. Evo ga, speo. Ovako ćemo staviti kao nešto. A popni se. Sad sam se zadio. Znaš kad se sad popnu. Evo ga. Evo ga. Sada. Da li je moguće? Sada moram nekako raditi. Ja moram nekako da izađemo da li. Tako. Evo, izašao sam. Možda ovako treba nekako bude. Samo ovako. Tako. I to je to. Juk. I ajmo, ovako ćemo praviti. Čekaj da ovdje malo osvjesnim. Da, ne možeš sući. Dobro? Ne, nego ovdje ne možeš sući. Ovo je još jedna svinja. Našao sam puno hrane, ali jebi ga što nisam našao baklje i to. Ja imam baklje koliko hoćeš, 48 i 32. Pa što ne kažeš? Evo još jedna baklja. Gledaj šta je baklja ovdje. Hehe. Ali ne možeš tu ništa. Ej, jebi. Ali koliko ti imaš? Ju puno, jako. A što ne kažeš jebote? Jebi ga. Ja ovdje moram se drndam da bi... Čekaj, sad ću da dođu kući. Ovo je zajebano. Dobro. Evo ne. Gdje si ti? Čekaj, evo vidim te. A vrata? Čekaj. Ovo što neće, pakuje jako. Nije mjesno gdje si ti. Gore. Ja sam kući. Evo ja dolazim. Kući. Evo, nisi treba da postaviš. Jeste malo glupi. Hame? Ne, ovdje nisi ovo treba da postaviš, nego ovdje, brate. Čekaj. Dao sam ti baklje. Aj. Hvala. Čekaj se. A kakva ovo kuća, brate? Da ovdje ne možemo. Znači treba... Neće nikra tu, morat ćemo proširimo, neće se ono mi bude ovako. Čekaj, ja ću da proširim. Pa da, tako. Pas da te ne udarim. Ja ću s one strane, ti sa te. Aj, napravi krevet. Nemam puno. Jebi. Ja nisam našao neku ovcu. Pa čuo se ovca. A vrata da napraviš? To si džabare. Da, sad ću. Morat ćemo vrata ići na zombi da nam možemo. I Čekaj,
Idem ja da zablokiram ovako malo. Tako. Ma šta zablokiraš, šta ću ja napraviti? Da, za svaki slučaj da nam ne uđe. Dobro. Dvoje vrata. Moram da ćemo... Evo ga. Će trebati i meni, brate. Ne, meni ne treba. Ne, nisi ovo treba. Što su čak... Aj! Jebote, šta laguje ovoliko, jebote. Pa da, lago je ko normalno. Stavit ću duper vrata. Lepše će biti. Tako. Evo lijepo, sad. Ja ću ovo sve pretvoriti, ovo što imam u kamen, to ću pretvoriti u drvo. A ti tamo radi gore, ja ću dole, važi? Važi. Što baguje, brate. O, baguje, ne. Brate. Nisam očekivao da ću ovako da baguje. Ni ja, brate. Da ti iskreno kažem. I što volim kod ovog servera, znaš zašto? A to što skineš jedan panj, sve se skine, brate. Da. Dobiješ hrane. Nismo mogli da umremo, brate. Da, evo. Zato mrzim te servere. Zato što ajde da ti daju hranu naš. Ovdje već ne mogu da. Ajde više. Izvinite što baguje. Vidio koji bug. Vidio, ja, sunce. Vidi, sami. Oje. Što baguje previše. A šta ćemo za Lazara? A Lazar? Čekaj. Ček sam sekundu da vidim nešto. Nisam trebao ovdje da postavim. Jo, vrati. Čekaj. Ja, izvinite ljudi. Nešto mi se svojilo na ovom... Što se, kakav sam? Kakav je retardiran ovaj server? Vidio. Nestane opet. Mami, šuti. Ali ne mogu ja ovo da radim. Ne možeš tako. Vidio. Još mi izbaci. Šta? Izbaci me sa servera. Možda zato što baguje. A što ti piše? Ma ne pojma. Evo ga, sad normalno radi. Hvala ti Isusu. Prvi put da ne baguje. Evo ga, sad lijepo radi. Konačno. Ma dupe, da ne baguje. Ajde, si napravi meni krevet. Pa nemam budnu. A da. A ja idem da tražim ovo. Nemoj mrake. Ne sad bre, nego ujutro. Kad bude svanulo. Evo je po ovo. Super je. Sam meni tu trebaš da daš ako ti ostane kasnije. Imam, evo ti. Daj. A su mi dao. Pa nemam, evo i meni. A da. Ne vjerujem da će toliko da bude ovo. Vidim tvoju Bolje još... A? Ušao se zove. Nekako ti malo. Čekaj, moram i ja to dobro. I proširi vamo samo. Šta? Proširi ovako vamo. Kako da vidim? Kako ono, šta? Proširiš. Šta da proširim bre?
Ovdje proširiš. A gdje si ti, nije mjesto? Kod tebe u sobi. A, I vidiš, onako samo proširimo. što da proširim? Pa da imaš veću sobu. Pa ne treba. Ajde, ovo. Ajde, ne treba. Kad smo već počeli. Da ti to zagradi. Ja mu uskoro moram napravim kramp novi. Imaš kramp? Kramp? Ne. Da, napravit ću. Čekaj da napravim kovčeg. Ne mogu. Sad sam sjebao sve. Nisi trebao ovo. Samo zakopaj. Ne, nisi trebao. Ja nemam više ni ovog drveta, brat. Ajde, da ti ću napraviti, samo da uzmem drvo. Ajde, okej. What? Dobro. Dan će... Ne tu. Koliko? Evo dan dolazi. Dobio je malo hrane. Ujevate. Jer imaš ovaj, kako se zove? Kramp? Da. Evo, daću ti. Meni ne treba više. Pa da znaš da meni treba. Evo. Mrzi me da idem home samo. Nemoj, tu nećeš ništa dobiti. A ne, moram treba, evo ga, pijuk. Stvari, pijuk mi je trebao. Dobro, isto je to. Dobro, isti kurac. Ej. Da. Mislim da bi ovo bilo super. I nisi opet to. A, u stvari to bi bilo dobro. Ček sad. Saša me namolio da bude u Kuipu, a ja nisam teo da mi on bude u Kuipu. A? Ti si me namolio da budeš u Kuipu. Ja? Da. A, što da ne? Sanjim si, ja sam ga pitao da je hoće. Dobro. Ja mislim da bi ova soba bila sad super. Samo mi treba krevet. Znači, koliko mi snimamo, brate? Nemam pojma. Šta ima veze? Ajde daj mi samo kramp. A? Daj kramp. U sve ne moraš, uzet ću ja drugi. Dobro. Ajde, idem ja po vunu. Ajde. Ja ću nešto ovdje da radim. Napravi mi kovčeg. Dobro. Tako. U stvari, znaš kako ću ja ovo da bude meni lepše. Mislim nama da bude lepše. Pa opet neke svinje. Evo našao sam ih. Znaš ti koliko? Oho. Šta? Znaš, samo jedno, ja mislim, 50 metara udaljeno od naše kuće ima. Znaš ti koliko koza? Bože, koza, ovca. Znaš ono igricu se s njim pokazao, koza. Da, Goat Simulator. Jako dobra igrica. Super. Evo, sad imam vune, ja mislim imam 3 vune, da. Gdje si? 3, u stvari jedna je crna, jedna je i 2 bele. Da, u stvari evo sad i kokoška. Maš. Evo ga. Ti ne razlikuješ. Ja sam u hrani, evo. Mislim ono. Ne baš, ali... Ja jedem jabuke. To je zdravo. Okej, ja se vraćam u kuću. Home samo. Znam. Evo ga.
Evo ti vuna, gde si? Ne, Jesi mogu sad? nisam. Skupljam belo drvo. Vidjet ćeš šta ću raditi. Ne znam gde si sad. Ma, Dobro, step. Sino, ja te čekam u kući. Okej. Dobro, nisam napravio kovčeg. Ne veze. Izvini. Napravi. Evo me. Evo pravim ti. Okej. Evo i tebi i meni. Hoćeš dupli? Može. Čak ti si... Aha. Ne mogu dupli. Mogu samo tebi dupli. Nema veze, ajde. Evo postavit ću ti. Ajde. Pa ti gdje hoćeš. Dobro. Čekaj, kako se bili... Aha. Neću baš tu. Dobro, ovako će to sada ispadne. Nekako lijepo. Evo ga, sad imam kopčeg. Tako da sad ću... Evo me. Ne, dobro, šta ja radim? Biće puno epizoda, tako? Će biti puno Šta? epizoda. Da. Neće biti da mi snimamo samo 2, 3, 4, nego ćemo snimati jako puno. Dobro, da. To može biti kod gamera, snime 2, 3 epizode i prekinu. Ja znam. Evo, čekaj, evo ti vune da mi napraviš krevet. Evo. Čekaj, samo da uzem. Evo ti, čekaj. Znaš ti da praviš krevet? Ne znam baš nešto. Nisam ja nešto aktivno za to. Slabo ja znam da pravim to. Čekaj, gde si sad ti uopšte? Aha, evo ti vuna, Evo ti. Okej. Napravi mi krevet, jedan. Mislim za mogu. tebe i za mene. Pa ne mogu. Kako? Imam samo dve, imaš samo 2 vune. A koliko treba veše? Tu sam ovako. Za jedan krevet, koliko treba. Za jedan krevet treba 3 vune. Jel može siva vuna? Može. Evo ti onda. Drži. A čekaj, to za jedan krevet, tako? Jeli? To za jedan krevet? Da. No dobro. Nema veze. Nema veze. Naći ćemo opet. Dobro, daj meni pa ću ja postaviti gdje ja hoću. Vanja, Luko, grom, tebe puklo. Jedva sam se tebe vuku. Anja, Luko, i ta tvoja sela. Jao, izvinite, i od... Su razanijela. Zanijela s krvim očima. Ja hoću da uđu u klipu. Ja, koliko izvinite ljudi uz ovoga, moji roditelji. Mark, izvinite. Ne, moji roditelji. Će biti klipu, a to ne dozvoljavam. Želimo da se dosmeju. Taman malo. Još to jabuka ima, evo ti malo jabuke, ne... Daj. Hvala ti. Sad imam jabuka koliko hoćeš. Ja imam jednu samo. Jednu? Da. Šta, evo ti, što si mi dao sve. Nema veze, ajde. Evo ti. Evo. Tako. Što je dao sve? Nisam, imam još 10. Tako, sad ovo moram... ovako ću.
Čekaj, moram da uzmem baklje ove. Čekaj, valjda sve, brate, baklje. Pazi ti mene, brate. Ajde boje ovdje postavim. Tako. Ne, ovo nešto puno... Ne znam što sam sve baklje postavio. Baš dobro napredujemo. Imam 16 jabuka, brate. Da, Evo. čekaj. Da! Morat ću malo da osvetlimo. Ček napravim most, pa ćemo onda. Pa tu osvetliš. Ajde. Evo ja ću ga pravim. Čekaj. Tako. A kako on? Ja ne znam kako. A ja ću praviti, ja imam dobru ideju. Ajde. Ajde ti. Daj drva. Evo ti. Dosta je tu. Ja mislim da je to dosta. Ajde, dobro. To je sve što sam ti dao. Hoćeš ovaj blok kaldne, od kaldne? Treba. To mi ne. Da. Imam 64, ne znam šta će mi toliko. Ostavit ću ovo. Ja imam 64, 64 i 5. Nešto si napravio. Zašto sam kopao? Ja ispod Ajde. vode. Što? Udavi se. Jesi li ga napravio večer? Nisam, ja imam još da radim. Okej. Ajde ti nešto radi u kući. Ajde, hoćeš ono private, private, znaš, da nacrtam ono, da ne da muđim. Da, tam. Šta? Ajde Šta ti, se? morat ćeš da napraviš ovaj blog, da ukucam ono, Ko je? da ne može niko da nam uđe, razumeš? Aha. Bože, tata, šta pevaš? Tvoj tata čuti. Čekaj. Što jabuka. A ja nisam nijednu uspeo da pokupim. Pokreni si iza. Hvala. Nisi mi valjda sve dao imati. Nisi imam 7. Ja imam 28. Evo ti. Evo ti, kreni se. Dosta mi je to. Dobro. Ja imam sad 15. 1,20. Pa sad je. Stvarno? Aj sad imam, pa da ne možem da imam 15. Mora da bi nešto dobacim. Sada treba ovako. Počinjem kako. Da ja stavim u baklju. Znači ovako. Ne još. Ajde stavi ih pa ćemo kasnije. Ajde, čekaj. To što je Ne, ovo. moram još da pokupim malo. Pa uzmi od mene, ja imam 62, šta će mi toliko? Dali, brate. Evo ti onda, daj mi. Još. Dosta. Evo ti sve. Dobro. Eto. Sad imam 60. Super. Sad ću malo i... Čekaj, ja da postavim, a? Čekaj, ja sad. Ajde, već mogu. Čekaj, To dan? Nije? može tako. Može. To dan? Ja sve mislim da je dan. A? Ja mislim sve da je dan, bez ovog svetla. Evo ovako super. Ekstra. Evo još jedna. Ajde daj mi tog drveta. Evo ti. Imam dva. Evo ti.
Taman, ne, to treba. Mislim, nije taman, mora i sa druge strane. Idem po drva. Ok. Treba mi najviše 7. Ne, ovako, nisam ovdje. Dobro, i još ovo. Taman. I znaš koliko imam jabuka? 22. Stvarno? Još malo. To ne baš tako, nisam teo tako, nego vi ćeš stavljat ćeš negdje drugdje. Skontat ćeš. Ajde. Tako. Čekaj, ovako ću. Ne tu. Znači, ode. Evo, to je to. U stvari, još ode. Biće lepše. Sad mi treba još drveta. Imaš sekiru? A? Imaš sekiru? Imam. Čekaj. Evo, ovako bi ga ušlo. Ajde daj mi samo. Čekaj, evo ti. Ama ih ti. Tako. Odako nema čudovišta? Jesi ti ovo postavio? Da, ja sam postavio da se vidi. Da. To je dobro. Ovo mi je dovoljno. Da, dovoljno mi je. A baš smo ovo lijepo napravili, a? Da. Uskoro ćemo da prekidamo. A? Aha. Znači, tako ide. Jedi govna. Postavi se. Dobro. Sve će se postaviti. Vidi ovo. Super, no. Ja, izbaci me. Što? Nemam pojma. Sad ću opet vidjeti. Evo, vidiš? Šta si ušao? Ne, neću uopšte. Tebe Baba? vole. Čekaj. Sam se moramo gdje da spavamo. Razumiješ? Da? Pa brate, mislim, nećemo preživjeti. Da spavamo sad. Da, sad da Ja spavamo. mislim ti ideš da sad spavaš. Ne, bre, mislim. Ja majke mi to mislio. Jebate. Ja spavam, samo da znaš. Kad ja imam krevet. Čekaj, šta si ti misliš u realu, brate, život? Majke mi kaže, aj dobro. Ja sam u pola 8, je. Ko bi spavao još? Možda neki umorni, otkud znam neki, ako što su radili po 7. Da. Možda oni. Stari, dobro, brate. Ja radim ovdje, danju i noću.
A dođi bre, što ne spavaš, evo te, Nemam krevet. to napravi. Nemam. Nemaš vune. Ja spavam samo da znaš. Ej, jebi ga. Nema opet debe, ajde da bože. Dobro. Da. Jer ja da ustanem iz kreveta ili? Ustanem bre iz kreveta, ne. Uveče je rano. Spavat ćemo kad budemo mrtvi. A tako? Da. Haha, Ha. odmarat ćemo. Haha. Pogledaj po vodu u ovakvom vremenu. Hladno je. Tako. Super nam je, zar ne? Da. Pogledaj od iz daleka, pogledaj. Dođi ovdje da sam ja i pogledaj. Uje, baš ekstra. Sam ovaj moj dobro napravio. Da, bolje nego što je bilo. Ja mislim to će ružno ispasti. Nije bre, ekstra je. Trebaju mi još. Tako. Aj, kad završimo most prekidamo. Aj, vrati mi sekiru. Kako? Eto. I tako. Čak sad. To je to. I to je to, ljudi, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Čekaj, vidite kako izgleda. Čak da zatvorim vrata samo. Ajde ovdje. Vidiš kako izgleda. Ma de odatle, ovako. Dođi ovdje. Eto. I to je to, ljudi, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav, ljudi, ćao! Ćao. Pozdrav.